Svi smo nekada imali problema sa želucem i često ne znamo šta tada da radimo. Da li popiti čaj ili otići kod doktora. Ipak, meštani Mokre Gore uvek znaju kome da se obrate. Njih leči Milica Jovičić, baka vedrog duha i neobične i nesebične želje da pomogne kome zatreba. Putem kroz šumu stigli smo do svima dobro poznate bakamice, kako je meštani zovu. Odmah nas je ugostila i pitala da li imamo problema sa želucem. Obično ovde bide tvrde i pod levim rebrom. Vidiš mi se, ovde je jedna tačka koja jako zaboli. Ja podigneš glavicu i diše, brojim do 20. To ti je jedan minut. Na poseban način leči sve pacijente, ali smo uspeli da otkrijemo par tajni koje je još sa 15 godina naučila od svoje bake. Imam tri te neke tačke koje na ruci, na peti i za prečkama. Naprimjer, kada ruci otkrijem se da li jedna, da li tri tečke, ja pratim, kružim tu tačku i znam naše otprilike kako pokret, kako sam naučila. A na peti ovako kad pritisnem pojavi se tačka, onda znam da je sad pritisak u grudnom košu. Znači da je njemu pritisak da se nadima, da mu ima ripnju srca, da ga udara za plećkom, razumeš i da... I onda već ima, on više osjeća posle u grudnom košu nego što osjeća dole na želucu. Iako nije planirala da se bavi ovim poslom, njena baka je znala da će doći vreme kada će i ona pomagati ljudima. Da ti svu moju moć odnijela, sad ne mogu. Našla si tu treću tačku koja se na njoj završava, kako ona kaže, moć, baba, tako. Jaj, mila moja imenica, ja samo iz lečeke povika. Ja, baba, neću to da radim, jer sam devojica 15 godina, na meni to rekao, nemoj da ostavljaš se. Joj, ona mene ošto upoštapao mi, sam povika. To se sad rekla, više nisam nikad rekla. A radila, ne radila, mene ne interesuje. A doće je vreme kad ćeš ti to da radi. Pored lepote koja ostavlja bez daha, Mokra Gora je poznata i po lekovitom bilju. Pa smo od Milice čuli šta je najbolje za želudac. Najbolja je biljka čaj podubica. Čuvakuća i čaj podubica i onda posle ima kad je dodatno uz tu bolest da ima kilicu, da ima ja onda i dodajem kamilicu, laneno seme, gavez, hajdučku travu. Čarobne ruke, tri tačke koje daju dijagnozu, lekovito bilje, ali pre svega vedar duh. Sve što je potrebno da iz njene kuće odete sa osmehom na licu. Jesam ja dobra? Ti jeci bolje. E, dobro. Tebe niko ne cikirao. Tebe niko si ne cikirao. A sve je od cikiracije. Hoće, hoće.